Stigli smo relativno brzo, oni su oko 15 do 9 zvali hitnu pomoć. Krenuli smo odmah, u tom trenutku kad smo mi stigli za 2 minuta, stigli su i 2 vatrogasna vozila. Posle došlo još jedno vatrogasno vozilo, oni su za 15 minuta lokalizovali požar. Povređenu osobu koju je izašla, koju su izveli iz stana, oni su doveli do ulaza u zgradu gde smo mi preuzeli. Pružili smo odgovarajuću medicinsku pomoć i odvezli smo u svesnom stanju, da kažemo i u relativno stabilnom stanju, do urgentnog centra gde je on sada hospitalizovan i primljen, ali nažalost dve osobe su izgubile život u tom požaru.